Jovan Dučić, Bogu. Nikad se nisam na te bacio kamenom, niti u svome duhu tvoj sjaj odricao i svoj put pređoh ceo sa tvojim znamenom. Svugde sam tebe zvao i svud te klicao. I svi u stvari ti si u mene gledao, tvoj gromki glas sam čuo u morskom ćutanju, s bolom pred noge tvoje svakda se predao, samo za tvojim žiškom sledio putanju. A od tebe se nikada nisam odvajao, stoga i ne bih samac u dnu svih osama, zbog tebe sam se kleo i zatekajao, kad padne gorko veče po gorskim kosama. U mašti sam ti bele svud crkve zidao, i za molitve sam tvoje u zvona zvonio, i za tvoga blagog sina i ja sam ridao, i đavola sam crnog s tvog krsta gonio. A ti, što sazda sunca i plod oranice, bio si samo slutnja, bolna i stravična, jer svaka istina duha znade za granice, jedino naša slutnja stoji bezgranična. Kako reče pesnik Jovan Dučić, naša slutnja stoji bezgranična, i to je ona karakteristika modernog čoveka, na osnovu čega možemo reći da je Dučić bio praktično naš savremenik. Ja mislim da ovo nije mogao da bude bolji uvod u tribinu Blago Jovana Dučića i ja se zahvaljujem svima vama koji ste u ovolikom, zaista impozantnom broju došli na ovu tribinu. Moja koleginica, mlada, gospođica Eganović i ja ćemo pokušati, dakle, kroz ovu tribinu da otkrijemo, odnosno da iskažemo jedan naš stav i našu viziju o tome koje je to blago Jovana Dučića, a to blago svakako pripada svima nama. Jovan Dučić uz ostale velikane nam je samo ukazao putokaz na njega i otkrio ga je. Dakle, slutnja bolna i stravična, to je produkt modernog čoveka. Znate, srednjovekovni čovek u vremenu kada nije bilo apostasije, odnosno otpadništva kao danas, njemu najčešće tvorac nije bio slutnja bolna i stravična. I otud je to jedan od najvećih razloga što je Dučić nama blizak, jer nama predstoji u našim životima da prelazimo jedan sličan put kakav je prelazio Jovan Dučić. No, ako zavirimo u čitavu istoriju, vidjet ćemo da čovek praktično od pada Adamovog je na neki način izložen sličnim iskušenjima koja dobijaju različite forme u određenom istorijskom periodu i u određenom kontekstu u kom se nađe. Pa tako ćemo da krenemo nekih 700 godina pre Hrista, da otvorimo knjigu propovednika i da pročitamo šta on kaže. A on kaže: taština na taštinama, veli propovednik, taština na taštinama, sve je taština. Dalje kaže propovednik, sve je mučno da čovek ne može iskazati. Pazite šta je ovde bitno, ko je taj propovednik? Da li je to neki indijski siromah ili srpski siromah ili bilo čiji siromah koji na osnovu onoga što je proživeo, a reći ćemo šta je proživeo, govori da je sve to taština? Ne. Jer da to on jeste, mi bi mogli da posumnjamo u njegove motive, zašto on to govori. Ali ovaj propovednik je car jevrejski Solomon, koji je, kao što sam rekao, živao 700 godina pre Hrista i koji je praktično imao sve ono što današnji ljudi često i preko bogoborstva i čovekoborstva i zločinima i tako dalje pokušavaju da steknu. A vidite šta on kaže? On kaže: taština na taštinama.
sve je taština i dodaje, dakle, sve je mučno da čovek ne može iskazati. Dakle, čovek koji je ispio pehar života do dna, ako čitate knjigu Propovednika, vidjet ćete, on objašnjava, ja naravno parafraziram sve to pismo, Stari Zavet, gde on kaže da je postao mudar, da je izučio sve knjige, ali da je video da je i to taština. Pa onda pustio srcu da se veseli kroz razna zemaljska uživanja. Pa je video da je i to taština. Pa je onda pustio na volju slavoljublju, bio je car. Svi su mu se klanjali. Pa je video da je i to taština. Znate, jedan jako, jako bitan moment gde propovednik, da se ne ogrešimo slučajno od njega, odriče ovaj svet, ali ga odriče ako ga shvatamo u totalu. On ga odriče ako ga shvatamo kao konačan, kao krajnji izraz onoga što mi imamo. On ga takvog odriče. Jer pazite, on i tako rezigniran možda. Na kraju ne odriče ono što je najbitnije. Dakle, ne odriče Boga i pravdu njegovu. Jer on govori, svakom će Bog ipak na kraju suditi. Dakle, mi moramo znati da propovednik je živeo na 700 godina pre Hrista, da on mnoge stvari nije znao koje mi danas znamo, pogotovo ako smo hrišćani. Da znamo čitavu dramu i domostroj spasenja ljudskog, da živimo i u jednoj civilizaciji koja je materijalno kudi kamo iznad one u kojoj je on živeo. Da bi upotpunili ovaj stav, okrenut ćemo se još jednom starozavetnom proroku i isto caru. Pazite, imamo kod propovednika da on na neki način odriče svet, ali ne svet sam po sebi, nego svet ako se posmatra, slobodan ću biti da kažem, van tvorca. I sada imamo kod drugog, njegovog oca, cara Davida, koji je takođe imao sve i takođe okusio sve i gledao ljudska lica, pazite, nema koje nije gledao, i ljudska lica i ženska lica, i na kraju je ostao nezadovoljan i on na kraju kaže: tražim lice tvoje, Gospode, pokaži svetlo lice slugi tvome. Znači, car David pokazuje onu drugu stranu, jel? Nedovoljno je razočarati se u svet, nedovoljno je shvatiti da je u svetu sve taština. Ako nema izlaza iz toga, onda je čovek u paklu u ovom svetu. Pogotovo one duše, pazite, koje su spoznale i koje su toliko senzibilne da spoznaju šta ovaj svet može ponuditi. Biću slobodan da kažem uzvišene duše. Jedna od takvih duša je bio, recimo, Dostojevski. No, pazite, jedna od takvih duša je bio Jovan Dučić. Jovan Dučić je bio takva duša koja je prosto gonjena sumnjama, morala negde da razotkrije jednu veliku tajnu, i tajnu tvorca i tajnu ovoga sveta. To su dve velike međe koje je Dučić morao da ruši tokom čitavog svog života, i te dve međe su u stvari ono što je njega odvajalo od njegovog blaga. Jer kako kaže u Svetom pismu, tamo gde ti je srce, tamo je i tvoje blago. Vidjet ćemo kako je Dučić sa jednog spoljašnjeg doživljaja sveta došao do jednog unutrašnjeg, katarzičnog, ja čak ne bih rekao prosvetljenja, nego pokajničkog osjećaja, da je spoznao ono što je tražio čitavog života. Jovan Dučić je rođen u Krsnoj Hercegovini 1872. 3. 4. i nebitno nam je, istoričar se spore oko toga. Dakle, rođen u Krsnoj Hercegovini gde se sudaraju praktično sve dominantne svetske civilizacije, rimokatolička, pravoslavna i islamska. Na braniku Evrope i Azije, dakle, na jednom području koje je i dan danas izloženo turbulencijama i izloženo, dakle, raznim iskušenjima. Ono je poslužilo Samuelu Huntingtonu da napiše knjigu Sukob civilizacija,
Naravno, mi civilizacija ne posmatramo u sukobu, jer jedan stav, ja bih rekao ne samo pravoslavni, nego i drugih civilizacijskih kulturnih obrazaca treba da teži ka tome da vidi civilizacije u proizimanju, jel? Dakle, namere tvorca su svakako uzvišene. Dakle, Jovan Dučić je tu rođen i njegov životni put, ukratko rečeno, je zaista fascinantan. Životni put koji bi svako poželeo. Školovao se u Sarajevu i Somboru za učitelja, zatim pošto je završio tu školu, radio je nešto malo u Bijeljini, iz koje je proteran kada je počeo da piše rodoljubive pesme, ali on je prosto bio u trendu svog vremena. Mogu reći, nacional romantičarski shvatao ulogu i pokušaj Srba da stvore tada svoju modernu državu i da se rasuti srpski narod na Balkanu ujedini. Nije isključeno da on tada imao kao mladić jedan projugoslovenski aspekt svog tog problema, ali to je prosto u trendu tadašnjih političkih i intelektualnih strujanja. Brzo je upravo zbog svoje poezije proteran praktično iz Bijeljine i obreo se ubrzo u Mostaru, gde je takođe službovao kao učitelj, odakle je takođe proteran 1899. godine, ali mislim da je to ključna stvar za Jovana Dučića da se usmeri u onom pravcu i da postane ono što će biti. Posle toga odlazi Dučić u Ženevu i studira na filozofsko-sociološkim studijama, gde 1907. godine stiče diplomu pravnika, koja će trasirati jedan njegov jako bitan put, dakle put, što bi danas rekli, karijernog diplomate. Dakle, Dučić će biti sve vreme svog života diplomata, što će mu omogućiti to jedno obrazovanje na zapadu. Kada se vratio, ubrzo je osnovao nacionalnu organizaciju Narodna odbrana zajedno s Branislavom Nušićem. Osnovao je pre toga časopis Zora sa Aleksom Šantićem. Pogledajte sad čitav taj skup ljudi s kojima se Dučić družio. Ali to sve nije ništa, on će na kraju da se druži i sa svetskim poznatim likovima i obogatit će, dakle, svoj jedan balkanski kulturološki opus. Ono što je bitno reći, još par rečenica, dakle, Dučić je počeo da radi kao pisar u Ministarstvu unutrašnjih dela, zatim je brzo postao ateše u Carigradu i Sofiji, do 1927. godine je službovao Rim, Kairo, Madrid, Atina, bio je dopisni član Kraljevske akademije, da bi postao i redovni član Srpske kraljevske akademije, dakle, Dučić je bio i akademik. Zašto ovo govorim? Još ću naglasiti. Zatim je bio u Bukureštu, opet u Rimu i na kraju se i u Budimpešti i na kraju se obrao u Madridu, odakle 1941. godine posle priznanja nezavisne države Hrvatske od strane Frankove Španije, otišao u Ameriku u gradić Geri nadomak Čikaga, gde je živeo poslednje svoje dve godine, gde je praktično sublimirao i izrazio kroz svoje pesme sve ono što je do tada iskustveno stekao i svojim životom na neki način omogućio. Jovan Dučić je na zapadu počeo da usvaja, i što je potpuno prirodno, pazite, to je jedan vladika Nikolaj Velimirović. Dakle, jedan vladika Nikolaj Velimirović, studirajući na zapadu, je usvajao određene ideje, obrasce i modele razmišljanja koji su dominantni na zapadu. To se desilo naravno i sa Jovanom Dučićem. Sva strujanja, i književna i filozofska, su negde njega privlačila. I prosto to je normalno i prirodno da čovek sa neki 30-ak, 30 i nešto godina se osjeća mlad. Mada Dučić se osjećao do 60. godine, bukvalno mlad, ali je ovo potpuno prirodno i Dučić tada usvaja jedan pogled na svet koji
a negde možemo da pratimo od humanizma i renesanse, a i nalazimo ga naravno u, bit ću slobodan da kažem, putenoj antici. Dakle, antici koja deluje u poređenju sa hrišćanskom civilizacijom na nižem stupnju duhovne skale, ali na neki način potpuno kompatibilna sa jednom Evropom koja, kao što rekao, od humanizma i renesanse ide u nekom takvom pravcu. Naravno, ono nije potpuno isto, ali mi nemamo vremena da sad to analiziramo. Ono što je nama bitno, nama je bitno kako Dučić posmatra svet. Za Dučića je svet savršenstvo. On je savršeno stvoren, tako ga Dučić vidi. On je u savršenom skladu, savršenoj formi. Tome ne treba prosto ništa ni oduzimati, ni dodavati. Zar nije takav i čovek? Prosto prirodno se nameće. I zar ne treba takva i pesma da bude? Savršene forme, savršenog stila. Što nama treba uopšte da mi u pesmu ubacujemo emocije, romantičarske, što nama treba sentimentalnost, koja najčešće od ovog sveta, tako savršeno kako ga Dučić vidi, najčešće pravi jednu tragiku. Što od sveta praviti tragiku kad je on savršen? Što ga ne posmatrati na neki način racionalno, jer on je svakako lep. On je svakako ne lep, nego savršen. Sav je u najlepšem stilu, najlepšoj formi i najlepšem skladu. To je ono što Dučić vidi, to je ono što Dučić kao da govori svima i kroz pesme i kroz svoje delovanje. Dakle, taj svet je Dučića očarao. Ali pazite, taj svet je lep sam za sebe. Čovek je lep sam za sebe. Sve je lepo samo za sebe, pa što onda ne bi umetnost bila radi umetnosti? Potpuno prirodna logika tu prosto dolazi. Dakle, Dučić to tako osjeća. Taj svet ne potrebuje, pazite, po Dučiću tadašnjem, ne potrebuje nekakvu vezu sa drugim svetovima. On nije determinisan njima. On je sam za sebe, pazite. On je kao jedna zatvorena monada. I u tome leži i sva kob na neki način. Ja opet kažem, to je u tim godinama, kao početak, kao, znate, malo dete, ono prvo gleda svet. Ono prvo se okreće svetu i to je potpuno prirodno. Ali je potpuno prirodno da vremenom čovek fokus svog interesovanja i centar svog interesovanja prebacuje na neke druge stvari. Zašto je bitno ovo da zaključimo, pazite? Zatvoren čovek, zatvoren svet, sve zatvoreno, bez uzajamne veze sa drugim svetovima i ono što je najbitnije, bez uzajamne veze sa tvorcem. Takav svet je osuđen na upravo ono što je propovednik rekao, pazite. Takav svet i takav čovek i sve takvo, zatvoreno, počinje da se divi samom sebi. Počinje na neki način da, ajde kod čoveka, najbolje rečeno, počinje da mu se negde njegov ego, njegova ličnost, počinje da mu postaje nekako sve bitnija u njegovim samim očima. I ima čak podršku od svih ostalih faktora, oni mu o tome govore. Međutim, znate, na tim putevima, kako kažu, znanje nadima, osjećaj superiornosti nadima. Na tim putevima, ako čovek ostane pri tome, on vremenom sve više ostaje nezadovoljan. I onda kaže kao propovednik, taština, sve je taština. Znate, to je u mladalačkom periodu lepo, međutim, ako se to oduži, onda to prosto više nije to. Kao recimo zaljubljenost. Ako je zaljubljenost mora da postoji u startu, ali ako sve ostane na zaljubljenosti, prosto ta neka veza će propasti. Vidite kako ovde možemo doći do jedne jako bitne veze, da ove tribine ne budu samo da neko ih ne okarakteriše kao anahrone. Zato ću pokušati vezu da dovedem sa potpuno modernim svetom, svetom u kom mi živimo. To je svet individualizma, potpuno zatvorenog čoveka,
potpuno zatvorenog za društvo, za drugog čoveka, potpuno otuđenog, a pritom se njemu i ego pumpa i pritom on umišlja sve više da je nešto strašno bitan. To je jako, jako bitna stvar da čovek začauren, pazite, ako je on pšenično zrno koje padne, kako kaže u Svetom pismu, zaista vam kažem, ako zrno pšenično, padnuši u zemlju, ne umre, ostane jedno, on ostaje sam, postaje konačan i smrtan. To je suština priče. Ali kaže dalje, ako li umre, mnogi rod rodi. Tu je suština priče. Takav dučić, takav čovek, takav svet, mora da umre. Jer on prosto vuče princip jedan davni, prastari, preistorije, luciferski. Uzdiću se iznad tvorca, a pogorđen slavom lepotom, ushićen slavom lepotom, uzdiću se iznad tvorca. Znate, to je taj princip, meni tvorac više ne treba. Znači, princip je jako ozbiljan i jako destruktivan. Opet kažem, druga je priča kad čovek prolazi kroz njega u određenim fazama i to je prosto dobro. Dakle, mi imamo jednog takvog dučića koji u svom prvom periodu prolazi kroz tu fazu. Imamo period dučića, pogotovo posle kada je već bio ozbiljan diplomata i kada počinje da radi, dakle, kao i ataše i otpravnik poslova u raznim poslanstvima, kao što sam rekao, u raznim državama, čoveka koji je proputovao ceo svet. Ali istovremeno imamo sa tim oduševljenjem koje, kažem, kod njega je trajalo preko, on je živeo oko 70 godina do 60. 60 i nešto godina se on oduševljavao svetom, ali gledamo jedan konstantan u zrelom njegovom dobu, dakle, jedno konstantno preispitivanje. Jedno konstantno preispitivanje gde bi mogao to ovako da kažem. Njemu spoljašnje stvari, odnosno opčarano svetom, sada počinje da se rve sa nečim unutrašnjim. Još je to nejasno kod njega, naravno vremenom biva sve jasnije, ali on ipak, koliko god je oduševljen, sve manje osjeća uporište u tom i takvom svetu, što je potpuno, potpuno prirodno. Kao diplomata učestvuje konstantno u političkom životu Kraljevine Srbije, a potom pogotovo Kraljevine Jugoslavije, poznajući jako dobro srpsku intelektualnu i političku elitu i na neki način suzdržavajući se već tada da izrekne sudove, jer ga negde na to sprečava njegova diplomatska služba. Pazite, nemojte misliti da on ovde neiskren. Zašto on još tada ne izriče sud? Nije to samo zato, ja ću banalizovati, da bi ostao na poslu. Nije samo to. Njegov sud još nije jasan. Njegov sud još nije iskristalisan. Njegov stav ni prema tvorcu još nije iskristalisan, do toga će trebati tek da dođe. No ono što je meni zanimljivo i što će biti verovatno vama zanimljivo, Dučić je tada već prošao nekolike ljubavi svog života, dakle, osetio je i taj kontakt muško-žensko i kroz taj kontakt on počinje, i tu se možda najviše vidi taj njegov prelaz koji traje neki 20 godina, dakle, gde on počinje da traži, dakle, jedno ushićenje, ne još blagodatno jedinstvo, to će doći kasnije, ali jedno ushićenje kroz spoj spoljašnjih i unutrašnjih stvari. Kako bi rekao Carl Gustav Jung, svaki čovek ima i ženski princip u sebi i žena ima muški. Vođen tim principom, on dolazi do jednog biblijskog stava, odnosno biblijske pozicije, ne racionalno, pazite, ne samo racionalno, nego kroz jedan unutrašnji doživljaj, i on se na neki način okreće
rascepkanom Adamu posle greha, potpuno podeljenom, koji se na neki način reflektuje u svima nama. Dakle, uceliti tog Adama, napraviti ga celog. Znate, imate izraz stari slovenski, kaže kad se neko izleči. Vi kad odete kod lekara i kad, ne znam, kad vam bude bolje, vi kažete izlečili ste se. Postoji stari izraz iscelio se. Šta znači ucelio se? Znači, postao je ceo. Dotle je bio fragmentiran, dotle je bio podeljen. On je postao ceo. I upravo, dakle, on traži celog Adama. On to traži u sebi. Međutim, da bi Adam postojao, on mora da nađe i Evu, jer prvo stvorenje je bilo Adam-Eva. I upravo je Eva izašla iz Adama, nemajući, kaže, druga Adam, Bog pusti san na njega, iz njegovog rebra napravi ženu. Dučić to jedinstvo snažno osjeća. I snažno osjeća da je žena to. Pazite, ali ne ignorišući da je žena i ovo sada. Kako da vam kažem? Znači, on ne ignoriše nikada ovaj realan svet, ali ga ne shvata kao konačan. I tu se vidi da Dučić već, dakle, u zrelom dobu, on već sada prestaje da bude ono što je bio. Tu se vidi jedna promena, vidi se ono najbitnije, onaj drugi deo stiha evanđeljskog, ako li umre, mnogi rod rodi. Kao da je Dučićevo umiranje, umiranje onog čoveka, zatvorenog, začaurenog, monade, kojem je obezbeđena sigurna smrt i konačnost, vidi se da taj čovek praktično u Dučiću počinje da umire. Mislim da se najbolje vidi kroz pesmu Ženi, gde on, kao što sam rekao, ženu počinje da shvata kao deo njegovog bića i njegovo obraćanje ženi je obraćanje jednoj vaspostavljenoj Evi. Dakle, Evi, ženi koju svaki čovek na neki način traži. Vaspostavljeni Adam traži vaspostavljenu Evu i tek tad se, dakle, vaspostavlja ono jedinstvo Adam-Eva koje je postojalo u raju. Pesmo žene. Ti si moj trenutak i moj sen i sjajna moja reč u šumu, moj korak i brudnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nemoj daleka, jer je samo sreći više nego sreća. Budi bespovratna kao mladost, neka tvoje sen i eho budu sve što seća. Srce ima povest o suzi što leva, u velikom bolu ljubav svoju metu, istina je samo što duša prosneva, poljubac je susret najveći na svetu. Od mog priviđenja ti si cela tkana, tvoje plašt sunčani od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština, porazan i leden. A ti ne postojiš, niti si postojala, rođena u mojoj tišini i čami, na suncu mog srca ti si samo sjala, jer sve što ljubimo, stvorili smo sami. Dakle, vidimo ovde da žena kod Dučića ima jedan realan smisao, vidimo i da ima jedan, ja ću slobodan biti da kažem, eschatološki smisao, ona jedan krajnji. Dakle, Adam i Eva kao jedno biće i sjedinjenje tog bića, ali to sjedinjenje je moguće jedino, dakle, u jednoj krajnjoj dimenziji, kada prosto nastane novo nebo i novo zemlja, kako piše Biblija. Vidimo takođe, dakle, da Dučić kroz tu pesmu ne odstupa od realnosti, što je jako bitno. On ne zida na pesku. Njegova poezija je nešto uzvišeno, ali uzvišeno realno. Ono što je bitno, dakle, ponavljam, Dučić u tih 20 godina
a ova pesma to pokazuje, znači svoj pogled sa spoljašnjeg, dakle očaranog svetom, on ga polako prebacuje u unutrašnjost. On polako gonjen, kao car David, dakle, gonjen jednom željom i čežnjom za, ja mogu da kažem i apsolutnim principom, ali ja češće upotrebljavam tvorac, neću čak neku jaču reč da kažem, jer Bog je ličnost, zato smo i mi ličnosti. Dakle, tu jednu čežnju Dučić osjeća sve jače. Tada on piše, Blago cara Radovana, otprilike 30. godina 20. veka, gde se vidi jako dobro, s jedne strane, njegova erudicija, njegovo potpuno ovladavanje ljudskim karakteristikama, mentalitetima, raznim nijansama prijateljstava, raznim nijansama, dakle, kad on opisuje ženu, kad opisuje prijatelje, kad opisuje određene događaje, znate, tu se potpuno vidi njegova erudicija, s tim da sam siguran da je to negde njegov završni čin priče o svetu. Tu još uvek imate priču o svetu, još uvek imate priču o lepoti ovog sveta. Ali ona je nekako drugčija. Ne može se prosto saseći ta tri perioda o kojima sam govorio Dučićevog života, oni se prosto ne mogu tako grubo razdvojiti. Oni prelaze, iz prvog se prelazi u drugi, iz drugog se prelazi u treći. Mislim da su 30. godine lagani prelazak i spremanja za ono prosto glavno što je Dučić dao svima nama i zbog čega, a to ću reći na kraju, zbog čega je Dučić bitan pogotovo za nas savremenike. 30. godine su godine ogromne krize u Kraljevini Jugoslaviji, godine kada je nešto malo pre toga, 29. godine, uvedena diktatura. Dakle, Dučić inače ima izuzetno poštovanje prema kralju Aleksandru i prema Nikoli Pašiću. Dakle, kad je uvedena diktatura i kada je praktično došlo se u situaciju, pogotovo u drugoj polovini 30. godina, da samo milicija brani tu državu. Znate, kad milicija brani jednu državu i kada ona jedini stup države, onda ta država nema perspektivu. Dučić je govorio u krugovima svojih prijatelja o tome i postoje svedočanstva o tome. Da nas ne čeka srećan kraj u ovoj državi, ali Dučić se nije iskazao u tom periodu javno, nije javno kritikovao, ili bar nije gromoglasno javno kritikovao. To će se sve desiti onog trenutka kada Dučić potpuno rezigniran s dve stvari. Prvo, jedna stvar, on je poslednju svoju diplomatsku misiju vršio u Madridu. Španija Frankova je, kao što sam rekao, priznala nezavisnu državu Hrvatsku, a tada su upravo počeli pokolji u Hrvatskoj. To je na Dučića jako šokantno delovalo i to je bila možda nešto kao ogroman motiv da on usmeri svoj život u potpuno drugom pravcu. Dakle, sada više bez obzira da li će se snaći, da li se neće snaći. On odlazi iz Španije, odlazi iz diplomatske službe praktično, odlazi u gradić Geri nadomak Čikaga i tu će provesti poslednje dve godine. Ono što je bitno, on će u razmeni pisama koju će vršiti najviše sa Milanom Grolom, tadašnjim političarem, govoriti o fatalnosti jugoslovenskog puta. Sada oslobođen, pazite, oslobođen svega, oslobođen svoje diplomatske službe, oslobođen titule kraljevskog akademika, oslobođen svih obzira, a već prelazeći u treću fazu svog života, kada te međe koje imaju počinju gotovo da se urušavaju,
Dakle, prelazići u tu poslednju fazu života, on će gromoglasno da digne glas protiv svih tih koji guraju srpski narod, guraju srpski narod u propast. Ta gromoglasnost neće mnogima odgovarati, ali Dučić je prosto morao taj zavet da ostavi svom narodu i svom rodu. Upravo u tom periodu, dakle, Dučić odlučuje da jasno i glasno kaže ono što do tada nije, a pazite, sada dolazi upravo do izražaja ono možda najbitnije. Ono iz drugog stiha, dakle, ako zrno pšenično ne umre, ostane jedno. Ja sam objasnio kako ne umre, zašto mora da umre. I sada kao da to zrno počinje da umire. Ono umire kroz pokajanje. Ono umire kroz pokajanje i ono kao rezultat ima rušenje međa. Treba prići svom narodu, treba doći do blaga, koje je inače blago svih nas, međutim, mi danas pričamo o Dučiću i on nam ukazuje na to blago. Mi svi ne možemo da dođemo do njega. Dučić nam je i potreban kao kanal jedan kroz koji ćemo doći. Dakle, kako Dučić dolazi bliži narodu? Ja sam rekao na početku, on je bio neka vrsta nacional romantika, nešto tipa u zapadnoevropskom smislu, ujedinjenje srpskih zemalja, stabilna, snažna država i tako dalje i tako dalje. Međutim, on sada vidi nešto mnogo dublje. Ono što znači, znate, na zapadu znači nacija. Nacije nastaju u vreme Francuske revolucije, možda i nešto ranije, ali se tada formiraju. Nikada u srpskoj istoriji, u pravoslavlju i svetoslavlju, nacija nije imala taj značaj. Mi danas govorimo o naciji prosto da bi jedan politički vokabular prilagodili tom istom zapadu s kojim treba da sarađujemo, ali naravno da revidiramo možda način kako sarađujemo s njim. Ako čitate od Svetog Save, Stefana Nemanje i svih, dakle, srednjovekovnih pisaca, svetitelja pre svega, vi ćete videti njihov pokušaj, a to je najuočljivije kod Svetog Save, da srpski narod, koga on naziva narod Boži i naslednikom Avramovog, znači, srpski narod treba da nasledi veru Avramovu i da u jednom trenutku sav se priključi, dakle, univerzalnom duhovnom Izraelu, ono što je došlo od pojave Hrista i od stvaranja crkve. To je suština naroda, to je suština nacije, ajde da kažemo. Ako nacija ne ide ka tom putu, da će ovaj princip hrišćanski, duhovni, na kraju da nadvlada, na kraju da postane dominantan, onda nacija ide nekim uskim putevima šovinizma i pokušaja ovladavanja svetom, pogotovo ako je velika nacija. I to vidimo kod svih zapadnoevropskih nacija. Kod Francuza, kod Engleza, danas najviše kod Amerikanaca, jel? Dakle, nemoguće u dubinu i u visinu da se širi, oni se šire, dakle, prosto šire se vertikalno. I to je karakteristika zapadnoevropskog čoveka, skučenog i praznog, obično. S tim da i dalje naglašavam, čoveka koji nije dobio te mogućnosti i nije po Božijem domostroju mu taj talenat određen. Možda zapad vrši svoju funkciju na najbolji mogući način, kako najbolje zna i ume. Dakle, Dučić to sve jako dobro osjeća i on postaje, pazite, iz tog jednog nacionalromantizma, on postaje jedna vrsta svetosavskog filozofa, s tim da mnogi kritičari kažu ne vide u njemu svetosavlje, ne vide u njemu neki kult vidovdanski. Međutim, on to sve ima. Zašto ne vide? Pazite, ovo je sad jako bitno. Ne vide zato što on čovek moderne, zato što se on susreće sa sumnjama, burama, kojima se oni nisu susretali, oni nisu živjeli u periodu apostasije. I on mora prosto da se rve sa svim tim. Ali, dobijajući jedan oblik blagodatnog jedinstva, on počinje da liči na sve one pesnike koji jedini su veliki pesnici, baš najveći pesnici, koji prilaze svom narodu kroz
tvorca. I tada, pazite, umetnost radi umetnosti. Kod Dučića više ne važi princip. Dučić počinje da shvata da je umetnost sem etičke i moralne kategorije. I to je nedovoljno rečeno. Nedovoljno rečeno. Ali sem te kategorije, umetnost služi za proslavljanje tvorca i za uzdignuće naroda. Vidite kako sličan princip kao kod Svetog Save. Ako Sveti Sava pokušava da čitav narod nizvede ka univerzalnom duhovnom Izraelu, ka spasenju, dakle, ka eskatološkom principu i ka večnosti, upravo to i Dučić pokušava. I to Dučić propoveda. Otud on ima protivnike već sada, ozbiljne protivnike u srpskoj intelektualnoj i političkoj tadašnjoj projugoslovenskoj eliti. I on, pazite, više se ne ustručava, razrešen je od svega, on se ne ustručava da im sudi. Znate, veliki ljudi mogu i da sude svom narodu. Hristos je rekao Jevrejima, sudit će vam Mojsije u koga se uzdaste. On će vam baš suditi. Sveti Sava može da sudi Srbima. Roditelj koji ispuni svoju obavezu potpuno, on negde ima pravo da sudi tom detetu. Jel? Dakle, Dučić dolazi s te pozicije i on upozorava narod. I time govori da je ne samo on orijentir, nego orijentir je njegova poezija, ali orijentir koji je povezan sa tvorcem i čitavom istorijskom duhovnom vertikalom u crkvi, bi rekli, živim predanjem crkve. Dakle, blagodatnim jedinstvom sa tvorcem, blagodatnom inspiracijom koja je prosto i formirala srpsku istoriju. Njegova pesma je nedvosmislena osuda. Ako je Njegoš rekao i detektovao zašto je propalo srpsko srednjovekovno carstvo i rekao velikaši proklete im duše, na komade razdrobiše carstvo, velikaši grdne kukavice postadoše roda izdajice. Mislim da je Dučićeva pesma napisana 1943. možda još upečatljivija. Moj dobri rode, svi su lagali, i tvoj su vidik sav pomračili. Za svojom srećom samo tragali, i svuda krali, i sve tlačili. I mesto mleka krv sisali, u stradanjima tvojim dugima, tvoje su svetlo ime brisali, da ne znaš ko si među drugima. S ubicama su crkve stvarali, i s izdajnikom gode tvrđave. U zakletvi te svakoj varali, nego ti na vodi digli moste rđave. Na zgarištu ti drže govore, na gubilištu podlo piruju, na bunjištima sade lovore, i mrtve uče sada miruju. Moj dobri rode, svi su rđavi, vapaj tvoj ne čuju što tuguje. Izdajnik i sad još utvrđavi, s ubicom žrtva sada druguje. Lovan je, rode, most na provaliji, svud su u pričest otrov stavili, s lupežom sve su novce kovali, sa krivokletnikom zavet pravili. Znate, ja žešću osudu teško da sam našao, a mnogo toga sam pročitao i prostudirao. Znate, otrov su u priče stavljali. Mislim, ne znam da li može nešto teže da bude od toga. Ali upravo tu Dučić govori tom narodu ko vas je vodio. Ima jedna još bitna stvar. Pogledajte šta znači kada vi sa jednog spoljašnjeg, ajde da se setimo onog prvog Dučića i pogledajte sada ovog Dučića. Pogledajte ogromnu razliku. I kad vi tako priđete narodu, kažem kroz tvorca, kroz Hrista, slobodno rečeno,
Pogledajte početak pesme, moj dobri rode. Pogledajte prisnost tu sa narodom. Onaj koji gleda svet u skladu i harmoniji i tako dalje, on nema nikakvu prisnost narodu. Ili ima jako malu. Ovo je potpuno jedinstvo. Pazite, ovo je potpuno jedinstvo sa narodom. I tu je Dučić, uz prozna dela njegova, Verujem u Boga i srpstvo, rekao svoj ogroman sud. Pazite, nije Dučić isključiv, ni slučajno. Rekao sam, on je poštovao kralja, poštovao Nikolu Pašića. Ali on govori o velikoj većini tadašnje elite. Njegoš govori da je elita odvela narod u propast. Znate, elita vodi narod i to ne može da se promeni. Ako ga elita vodi pogrešno, to ima ozbiljne posledice. To ima posledice da narod ne zna više komu je prijatelj, komu je neprijatelj. Ili kad sazna da bude gotovo. To je imalo posledice 400 godina robovanja po Turcima. Znate, na jednom mestu Dučić kaže, upravo 43. Ako li se obnovi ova Jugoslavija, ovakva kakva je bila, za 25 godina neće biti ni srpstva, ni pravoslavlja, ni dinastije, neće biti ničega. I mi smo to doživeli. Ničega nije bilo. Znači, Dučić jako dobro vidi, nećemo reći da je prorok, ali on jako, već kao pravoslavni filozof, gotovo mistik, on već jako dobro vidi put kojim će ići njegov narod. Ako je neko iskusan čovek, ako je neko čovek prošao sve, gotovo kao propovednik koji kaže taština na taštinama, sve je taština, to je Dučić. Dakle, on kao takav zna da međe ne mogu potpuno pasti nikada. Odnosno, da je krajnji trenutak padanja svih međa i dolazak do blaga, praktično okončanje života. I upravo zbog toga Dučić stalno prolazi, pazite, i u ovoj poslednjoj njegovoj fazi, kada on postaje gotovo mistik, on prolazi i kroz sumnje. I dalje njega to s vremena na vreme i tekako muči. I on prolazi, ja bih rekao, kroz faze kroz koje su prolazili zaista svi veliki ljudi. Znate, car David kaže u jednom trenutku, ja sam miš, odnosno, ja sam crv, a ne čovek. Dostojevski zreli, kada počinje da piše svoja najbolja dela, počevši od Zapisa iz podzemlja, Idiota, Zlih duha, Mladića i Braće Karamazovih. Dakle, u Zapisima iz podzemlja, iz 1866. gde je to jedna vrsta katarzičnog dela. On kaže, ja sam čovek o miš. Znate, čovek u jednom trenutku, kad mu se toliko proširi svest, on počinje da shvata svoju nebitnost u odnosu na tvorca. Njega ljudi više ne zanimaju. Njega ne zanima više da li će neko reći da li je on lep ili nije, da li je on to lepo odrecitovao ili nije, da li on ima kulturne manire ili nema. To je sve ono što početnog Dučića zanima i potpuno je prirodno što ga zanima. Dakle, Dučić prolazi kroz te iste faze i to se vidi upravo kroz njegove pesme. Ja sam rekao da je on karijerni diplomat, ajde modernim rečnikom govorimo, da je on akademik, ali on je pre svega pesnik. I upravo kroz pesme njegove, a pesma je nešto što je nastalo, kako bi rekao Vladika Nikolaj Velimirović, sa drveta života. Proza je nastala sa drveta poznanja, ali pesma, poezija sa drveta života. Dakle, on kroz svoje pesme ima najjači izraz i mi njegova stanja vidimo kroz pesme. U određenim pesmama on sumnja i on kao pesnik ima slobodu da sumnja, ali kreće od ništavila. Dolazi u jednom trenutku da je on potpuno ništavan, da počinje da razmišlja zašto je tvorac stvorio njega, čemu on služi. Pa ja ničemu ne služim. Kao da govori. Da bi u nekim fazama prelazio, dakle, u jedno ispitivanje tvorca, čak jedno dosta smelo i slobodno ispitivanje. Znate, kroz svoje antiheroje, Dostojevski, kazat ćemo ovako, slobodno je saslušavao Hrista.
I to je, mnogi kažu da je to negde u hrišćanstvu nije legitimno. Jeste legitimno. Čak je i to legitimno, ali ako vodi u pravom pravcu. Nije legitimno ako ima pogrešne motive. Ali ovo su motivi egzistencijalni. On traži mir. On traži večnost. I on ima pravo da pita tvorca. On ima pravo da bude i ravnopravan s tvorcem. I obično posle toga dolaze periodi ushićenja tvorcem. I ja bih rekao još nečega bitnijeg. Ushićenje može biti i emocionalno, i obično je takvo. Ali on dolazi do onog, on je sad već unutra skoro. Dolazi, dakle, do onog blagodatnog jedinstva sa tvorcem. Gledajte, da je Dučić svata na osnovu tog jedinstva ono što su svi hrišćani svatali, da li su oni bili svetitelji, da li su oni bili obični radnici, da li su oni bili svejedno šta su bili. Ne moraju uopšte biti pesnici, mogu biti i najobičniji ljudi. Ali on počinje da svata pozvanje čovekovo. Dakle, čovek je martir, martir znači svedok. On svedoči slavu tvorca. I samo tako, i samo na taj način može tvorac slaviti njega. A znate, kad vas tvorac slavi, to je večna slava, to nije ljudska slava. Ljudska slava je, svi smo mi ovde dovoljno iskusni. Danas ovakva, sutra onakva. Čovek te jedan dan slavi, a drugi dan je spreman da te potpuno pokopa, da te potpuno ignoriše, da ne kažem neke gore stvari. Dakle, Dučić to izražava kroz pesmu, dakle, svata zašto ga je stvorac stvorio. I ta pesma je po meni isto ovako jedno veliko svedočanstvo ovog našeg pesnika. Gospod me seja cijelo vreme, i svud sam nova reč i znamen, u belom hlebu prvo seme, u tvrđavama prvi kamen, i prvi poljub zaljubljenih, i nož u ruci haramije, i molitva iz srca smernih, i san na pesku gladne zmije. Gospod me seja sa prevrštima, poljem što večna sunca plave, da budem njegov znak među svima, njegova zlatna truba slave. I brodolom u osvit vedar, i očajnikov krik za snagom, i na Libanu sjaje kedar, i strašna vojska pred Kartagom. Gospod me seja celom šakom, u času svetlu i golemu, da budem jutro danu svakom, i njegov glas i ključ u svemu. Na pustom putu atom praha, u nebo sunčev krug i slika, žižak u domu siromaha, suza u oku mučenika. Dakle, vidimo ovde Dučića potpuno novog. Zamislite, ja opet ponavljam, zamislite onog Dučića pre 30 godina i ovog Dučića sada. Kolika je to razlika? To je civilizacijska razlika, možemo i tako reći, ali ako kažemo duhovna razlika, suštinska razlika, sadržajna razlika, mi vidimo novog čoveka. Mi vidimo neko ko je umirao čitav život i kroz pokajanje se rađao. Dakle, vidimo nešto potpuno novo. Vidimo da te međe njegove, međe između njega i tvorca i njega između njegovog naroda, da padaju, a on sve snažnije osjeća ono blago. Blago koje ga prosto čeka. Njemu postaje sve izvesnije, kroz veru naravno. Pre svega kroz veru. Samo što je on pesnik, pa zna da je lepo izrazi, na najlepši mogući način. Ali on kroz veru osjeća da je on na prag svog blaga, ali je dovoljno iskusan čovek, dovoljno iskusan hrišćanin, da zna da prosto i do toga mora još u potpunosti da sačeka. Jer čovek dok je u telu, konstantno je izložen raznim iskušenjima. Čak su to bili apostoli Hristovi. I oni su bili izloženi do samog kraja. Znači, taj kraj je nešto što na kraju razrešava
potpuno situaciju. Dakle, Dučić prenosi taj pogled s polja i iznutra. I sad vidite još jednu stvar zanimljivu. On svo ono oduševljenje, sada umnoženo, ko zna koliko puta, on ga prenosi unutra i unutra nalazi tvorca. Znate, rekli su i svi kažu, neće carstvo Božije doći s polja da se vidi. Znate, neće tako sigurno, to je suprotno. Jer carstvo Božije je, kaže, tu, u vama. Ono boravi u vama i vi treba da ga nađete. Imate međe, međa je greh kao planina čovekov i Božja pravda i milost. To su međe. Međutim, Dučić ih je gotovo potpuno srušio, iako i dalje gonjen sumnjama, on osjeća sada tvorca u sebi. U pesmi Čovek govori Bogu, to se najbolje vidi. Znam da si skriven u morima sjanja, ali te stigne duh koji te sluti. Nebo i zemlja ne mogu te čuti, a u nama je tvoj glas od postanja. Jedino ti si, što je proturečno, kad si u srcu da nisi u svesti. Na kom se mostu ikad mogu sresti svemoć i nemoć, prolazno i večno. Vodi li put naš k tebi, da li vodi, kraj i početak, je li to sve jedno? Ko pečate bi čuva nepovredno, ko tvojim strašnim granicama hodi? Jesmo li kao u iskonske sate nalik na tvoje obličje i danas? Ako li nismo, kakva tuga za nas? Ako li jesmo, kakva beda za te? Moj duh čovekov, otkud je i šta je? Tvoj deo ili protivnost od tebe, jer trećega nema, kraj tvog ognja zebe i mrkne kraj tvog svetlila što sjaje. Samotan svugde i pred svim u strahu, stranac u svome i telu i svetu, i smrt i život u istome dahu, večno van sebe tražeći svoju metu. Pogledajte sada kako Dučić govori. Dakle, on potpuno razume da ako mi ličimo na Boga danas, to je beda za njega. Znate, ovo je jako bitan detalj da ga zapazimo. Ovde se Dučić poistovećuje, odnosno, ovde se vidi ko razume da je Dučić u duhu, gotovo u duhu, svetitelja. Jer gledajte, osobina svetitelja je bila da, što su više napredovali, što su više kroz pokajanje spoznavali blagodatno tvorca, da su sve niže mišljenje o sebi imali. Ne pred ljudima, pazite, to je pred ljudima imati nisko mišljenje, to je već psihološki problem. Njima ljudi nisu bitni, niti misle o njima ne dobro i loše, nego prosto orijentir da bi procenili sebe, njima ljudi nisu bitni. Njima je tvorac potpuno bitan. I Dučić ima upravo taj osjećaj. I to je jedan kvalitet više. To je tačno, sad bih rekao, gotovo je međa srušena. I to je zaista karakteristika svih onih ogromnih, ne umova, nego ogromnih duša, velikih duša, koji služe kao svetionici jednom narodu. Pazite, ovo su ozbiljne reči što pričam o Dučiću i ne pričam i slučajno. Dučića dugo poznajem, naravno, kroz njegovu poeziju, njegova prozna dela, ali u poslednjih nekoliko nedelja, od kad sam odlučio da držim ovu tribinu, posebno se rvem sa
njim i sa njegovim doživljajem sveta i doživljajem tvorca. Dakle, Dučić se ovde ne preporučuje, nego on se pokazuje kao jedan svetionik svima nama. Naravno, mi ne moramo gledati u sunce. Mi se možemo zabiti i u nekakav kafić, nemam ništa protiv kafića, ali možemo se zabiti u kafić i ne izlaziti iz njega i nećemo nikad sunce videti onda. Ali sunce stoji, to ne znači da sunca nema. Sunce stoji i non stop se nudi. To je ono što je Dučić, što ga veže sa Njegošem, što ga veže sa svim, rekao bi, srpskim svetiteljima, i ne samo svetiteljima, nego i onim herojima vere, herojima nacije koji su dali živote i koji su negde ugradili temelje ove nacije. Zašto je to bitno? Pazite, Dučić priča zaista o intelektualnoj eliti iz perioda između dva svetska rata. Ali gledajte, ovo je orijentir i putokaz svakoj eliti. Ako elita ne sluša ljude, poput Dučića, poput Njegoša, poput ostalih koje sam nabrajao, onda se ne piše dobro narodu. Kroz jedan model ponašanja, jedan tehnološki stupanj civilizacijski, jer onda svetlost neće doći, nije ni vreme slučajno, ono nije bitno kao večnost. Večnost stoji u pozadini vremena, trenutno, izbiće ona, kao što će i sve te tajne dejstvovati na kraju, ne više u tajni, nego u sili. Ali to još nije došao taj trenutak. Upravo zbog toga Dučić, za kojeg je to neke kažu da nema veze, on priznaju mu njegovu religioznu poeziju, priznaju čak i njegov kontakt sa tvorcem, ali mu ne priznaju jednu utemeljenost u srpskoj tradiciji ili opet, kao što kažem, u živom predanju crkve. Mislim da je Dučić tu nama još bitniji od svih ovih drugih. Dučić je nekako naš. Mi smo svi gonjeni sumnjama. Mi kad počnemo sebi da postavljamo pitanja, odmah nas nekakve sumnje gone. Mi smo suočeni sa jednim svetom sa kojim je Dučić bio suočen i pazite, u rvanju životnom on ga je savladao. On ga je savladao. Ne sam, nego kao onaj koji zajedno stvara sa tvorcem. I on je to shvatio. Znači, te monade, ti svetovi, taj sklad, ta lepota, ne može biti sama za sebe. Ako je sama za sebe, ona je smrtna. Dakle, Dučić shvata da taj poslednji čin, taj poslednji događaj u životu svakog čoveka, pa i u njegovom životu, je susret sa tvorcem koji biva nakon smrti. Još nešto ću se usuditi da kažem o Dučiću. Možda je zbog toga on neshvaćen, po mom mišljenju, od nekih književnih kritičara, pa čak i od, možda i od teologa. Kod Dučića ima donekle uporednog puta spoznaje Boga i naroda, tvorca i naroda, ali mislim da je Dučić onaj glavni egzistencijalni smisao bavljenja pre svega poezijom, da on spozna tvorca. Posle toga je sve počelo da se njemu prosto otvara. Dučić vam je onaj primer kad Hristos kaže ovom fariseju koji ga kuša, koje su dve najveće zapovesti. A Hristos kaže, ljubi Gospoda Boga svog svim srcem svojim, svom snagom svojom i svom mišlju svojom. Dakle, prva zapovest je ljubi Boga. Naravno i druga, Hristos kaže, druga je kao i prva, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Međutim, ipak je ova prva, ova je druga. I ja osjećam to kod Dučića, mada opet vam kažem, Hristos kaže jednake su, ali govori prva, druga. I mislim da je to jedan put Dučića i poznanje tvorca, blagodatno jedinstvo sa tvorcem njemu potpuno otvara put do njegovog naroda. Veličina Dučića je u tome
ko zavoli jednog čoveka, bit će spasen, to sam siguran. Koga zavoli kroz tvorca, kroz Hrista. Dučić je zavolio čitav narod i to je privilegija malih ljudi, malo ljudi. To je zaista privilegija najvećih ljudi u jednom narodu. Zbog toga su oni orijentir čitavom tom narodu, putokaz kuda treba da ide, ali ne daj Bože i sudije. Ne daj Bože, ne daj Bože i sudije. Kada je Dučić na blagovesti 7. aprila 1943. godine predao duh svoj Gospodu, prosto tada je pala poslednja međa. Kad moj prah tvorče mirno pređe u grume gline u žežene, tad neće više biti međe između tebe i između mene. Kad svrši ropstvo dva načela, duha i tela, zla i dobra, pašće tad uza svih počela u zadnjoj berbi koju obrah i postajući bezobličan na povratku svom starom putu, tebi ću biti opet sličan i prvom danu i minutu. Noseć u šaci prekrš sunca, u zenicama neba komad, sići će najizad sa vrhunca taj astralni i večni nomad. Kao u sjaju novog dana, dirnuta krilom vetra blaga, grančica mir te zanjihana, ne ostavivši nigde traga. Dakle, Dučić je završio ono za šta je pozvan. To smo sigurni. Ako mi ne izvršimo naše poslove, koje nam je Bog poverio, a to vidimo i u svim drugim oblicima društvenog delovanja, u nekoj firmi, ako ne radite neki posao, poslodavac će naći nekog drugog. Tako će i Bog naći nekog drugog da uradi to što je on naumio. Dučić je maestralno to uradio, a velika uloga mu je data i mi samo možemo da kažemo da ovaj moderni propovednik i hristočežnjivi pesnik treba da nam bude putokaz i treba da bude orijentir na osnovu kog ne možemo da zalutamo. Gledajući Dučića u sve ostale koje smo pominjali, mi ne možemo da zalutamo. Još jedna stvar samo. Dakle, mislim da je Dučić tu nama, savremenim ljudima, u periodu apostasije, otpadništva, možda i najbitniji, jedan od najbitnijih, ako ne i najbitniji. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste bili na tribini. Ovo je bilo sada nešto, nije predstava, bukvalno. Ja mislim da je moja mlada koleginica Fata Eganović potpuno ulepšala ovu tribinu i ona je dobila jedan oblik i pesničke večeri. Ali bez obzira, ovo je tribina, ja baš, iako poeziju obožavam, ona je iz drveta života, ja sam istoričar i besednik, pa ja onda uvek ostavim šansu da neko nešto pita. A tu smo moja koleginica Eganović i ja da odgovorimo ako vas nešto zanima.